Dobroveče, ovde je Marko Petrović sa Karaburme. Želeo bih pre nego što glasam samo da kažem nešto u emisiji, ako može. Šta? Super je ovo sve što vaši gosti pričaju, ali svaka čast Kesiću za samo par meseci je svojim predanim radom i požrtvovanjem doprineo da veliki broj ljudi oseti nešto novo na političkoj sceni. Kako se osjećate? Ja dobro se osjećam. Prekini Kesiću, prekini Kesiću. Ajmo ono naše. Hvala. Hvala. Dobroveče, moje ime je Zoran Kesić, a ovo je poslednja nedelja u kojoj znamo kome verujemo, jer svom snagom idemo ka budućnosti u kojoj imamo viziju i Kosova i Rusije, jer vreme je da radimo i da živimo na staroj adresi Dačiće. Dobrodošli u 24 minuta. U predizbornoj potrazi za glasačima koje je lako obrlatiti, stranke se sve više okreću jednom sloju građana koji je odavno poznat kao laka meta. Pogađate, reč je o biciklistima. Ono što je plan mog tima i mene kao kandidata za gradonačelnika ispred Nove demokratske stranke, da upravo kroz ovaj vid prevoza Beograd se svrsta u samu elitu evropskih prestonica. Mi moramo da vodimo računa o zdravom životu i zato ću se kao gradonačelnik zalagati za poboljšanje infrastrukture za bicikliste i pešake, za povećanje njihovog broja. Naš predlog je da se spoje biciklom obale Save i Dunava tako što bi se izgradila biciklistička staza od Mosta na Adi preko Topčidera do Rakovice. Pred biciklistima, dakle, nikad veći izbor, ali i nikada veća dilema. Kome da veruju? Svo troje kandidata za gradonačelnika daju vrlo primamljiva obećanja, a biciklisti su poznati po tome što se lako polakome. Beogradski biciklisti su odavno poznati kao lakomisleni, pomalo naivni i prostodušni glasači koji olako daju svom glas prvom koji im obeća još staza, manje ivičnjaka ili im pogone kad im spadne lanac. Evo, recimo, ovaj. U nedelju će se biciklom odvesti do biračkog mesta, zaveden slatkim obećanjima o stazama bez rupa, poklonit će nekome svoj biciklistički glas, a kada se ne ispuni ni jedno predizborno obećanje, hoće li isti ovaj da blokira centar grada svojim biciklom? Hoće li zvoniti zvonca hiljada njegovih drugara biciklista? Hoće li dati pedalu onima koji su ga nasamarili? Pa hoće li, pitam. Budale! Ok, toliko o biciklistima i previše smo im vremena posvetili. Političari su pravilno procenili da je birače najlakše pridobiti ako se ne zadrže samo na rečima, već ako im predstave konkretne, opipljive dokaze uspešnosti svoje politike, a to su naravno makete i panoji. Umesto da danas pokazujemo već završene prve delove Vojvode Stepe, mi možda pokazujemo samo makete. Umesto da radimo stvari koje možda pipnemo, mi se bavimo izmišljenim projektima Beograda na vodi sličnim koji neće zaživeti, kao i sve ostalo što su obećali. Nekoliko lepih maketa u full koloru koje mogu da se pipnu, građani su mogli da vide u ulici Vojvode Stepe. Naravno, nakon toliko godina na čelu Beograda, složit ćete se, bilo bi glupo da je sve što demokrate imaju da pokažu ova jedna maketa. Zato su pokazali još jednu. Sve smo pripremne radnje završili, obezbedili sredstva kroz kredite IBRD-a koji su odobreni i ovaj projekat, kao i svi ostali projekti danas kasni. Projekat je prelep, ubrzava protočnost saobraćaja na Slavi, pravimo fontanu koja je i muzička i svetlosnih efekata s idejom da vikendima zatvaramo saobraćaj, neko vreme se ljudi okupljaju, pešaci idu ispod zemlje, predivan plato, rekonstrukcija bulevara Oslobođenja sa još jednom trakom, McKenzie još jednom trakom do Kneginje Zorke, sve to što su ljudi neki napravili. Ovo je definitivno najbolja maketa koju je DS ikada napravila. I prava je šteta zaista što je gospodin Đilas smenjen baš u trenutku kada je hteo da sve ovo sprovede u delo. Ali gledajmo to sa vedrije strane. Da nije smenjen, sada ne bismo imali ovu divnu maketu. I ja ću sa timom ljudi sa kojima radim i sarađujem godinama i na opštini Palilula i na ovoj levoj obali Dunava definisati prioritete i verujte mi da Borča, leva obala Dunava više neće biti na zapećku razvoja grada i neće više biti slepo crevo Beograda. E,
U slučaju gospodina Antića iz SPS-a vidimo kako ne treba sa maketom. Za razliku od demokrata, koje su ozbiljno istakle nekoliko maketa koje su čvrsto stajale u rukama mladih aktivista, Antić u Borču dolazi samo sa jednom maketom, nejasno je šta je na njoj i pritom je nehajno okačena na jedino drvo u Borči. Dakle, Antiću, bolja, preglednija maketa na kojoj se jasno vidi da Borča nije slepo crevo i daj to nekim klincima da nose, nemoj na drvo, čoveče. Ko da slutiš da će posle izbora neko da visi, nemoj to. Ali evo kako maketa treba da izgleda. Danas smo čuli da će i najveći broj srpskih arhitekata raditi na tim projektima. Mi želimo to da ubrzamo i očekujem da u narednih mesec dana formiramo i preduzeće Beograd na vodi, zajedničko preduzeće grada i republike. I mislim da posle toga možemo da postižemo velike rezultate, da zaposlimo ogroman broj ljudi, neki su rekli 20.000 ljudi ovde ispred nas, oko Burdž Kalife, na ovom sajtu je radilo preko 50.000 ljudi. Moj Antiću, ovi imaju 3D makete, a ti na drvo kačiš ono jednu. Pa vidi samo ove hiljade stanova koji su već rasprodati našim inostranim prijateljima. Vidi ove prostrane shopping molove. Vidi, jedno mi je žena ulazi u radnju. Jedno je i opera, Antiću. Konačno i mi imamo gde da izađemo. Vidi kula kolika je, Antiću. Više je od Đilasovog pilona. Evo ga i Mićko Ljubičić. A ne, oni stvarno tu. Dami i gospodo, naš večerašnji analitičar, doktor Dragoljub Mićko Ljubičić. Naravno, naravno, doktor za one stvari 21. marta uživo u Domu sindikata, a večeras malo onih stvari i u našoj emisiji. Dr. Agoljube, šta nam možete reći o opštem zdravlju danas srpskog glasača? Pa, što šta? On osjeća jedan izrazito povišen predizborni pritisak, od čega mu zuje u glavi i muka mu je već odavno. Onda osjeća povećanu koncentraciju lažnih, pa i otrovnih obećanja u vazduhu, vrlo nerealnih, što može da dovede do izliva predizbornog bilborda u mozak. U to opasno. To možda bude ozbiljno, znaš to, za ove ćelavce. Predizborne aktivnosti mu izazivaju pojačano i nekontrolisano lučenje nerealnih očekivanja. On osjeća tegobe koje izaziva takozvani birački lakat, u narodu poznatiji kao glasačka noga. Mislim da to ima, da. Da. A posle epidemije svinjskog i ptičijeg može lako ga zakači i nadolazeći i vučiji grip. Tu, pomerite se s mesta, dragi gledalci. Doktore, da se pozabavimo sada onima koji bi trebalo da budu nosioci ozdravljenja srpskog naroda i ovog društva. Da li su oni sami zdravi? Nisu. I ako odmah da nisu. Nisu. Pa šta im je? Šta im je? Svašta im je, odmah da vam kažem. Pa da krenemo redom onda. Evo, imam ovde spisak, to mi je sestra dostavila, medicinska, ne moja. Je li važan redosled? Nije. Pa, random. Ajmo, random. Idemo, random. Đilas Dragan. Đilas Dragan, koliko se sećam iz njegovog kartona, on ima izražen osip, osipanje, osipanje po čitavom biračkom telu. Osipa se, on se češe tamo i gde ga ne svrbi, jel? Tako da mora da maže okolo, jel? Mada on je namazan, da se razumemo. I ne samo on, svi su oni namazani jer moraju da budu, oni se svi plaše tog osipa, tog osipanja biračkog tela. Dobro, terapija? Terapija za njega, pa njemu bi prijalo da nastavi da uzima Beogradosten, čuveni lek, koji mu je, nažalost, uskraćen, nema ga više, nestašica je, jel? Nekad je redovno uzimao i Borisanol, ali sad mu izaziva prilično burne reakcije. Dobro, idemo dalje da vidimo Dačić Ivica. Dačić Ivica, pa on se malo naduo, pod naduo. Nije isključeno da je to od previše banana koje je konzumirao. A nadut je, kažu, i zato što ima i Srbija gasove. Mislim, dobija Srbija gasove ako konzumira nešto što nije taze, što je onako malo Bajatović. Doktore, koju terapiju preporučujete gospodinu Dačiću?
Pa on je ranije mnogo koristio neka sredstva, neki Slobarin i Mrkadol. Međutim, sada primećeno je da najviše koristi Mikrofonal Forte, jer mu baš prija. A da, apropo mikrofonala, jeste primetili da ponekad Dačić miljacka kad priča? Miljacka. Miljacka, miljacka. Idemo na sljedećeg pacijenta. Mnogo su bolesni, nemamo mnogo vremena, zato idemo brzo. Tadić Boris. Tadić Boris, on ima nagon, izražen nagon za povraćanje, za povratak u politički život i ne izgleda baš najbolje. Nekako je ubledeo, beo je, što se kaže, ko beli listić. A ima i problem sa vidom. Priviđa mu se nekakva vizija, ne znam kakva, ali neka stara vizija. Šta ćemo sa Tadićem, terapija? Terapija osjeća, on osjeća posljedice trovanja šaperociklinom, koga je uzimao godinama i potpuno ga je umrtvio, kao i njegovo cijelo biračko telo. Sad bi mu prio koalicin forte za jačanje organizma, a i za jačanje ega malo, jel? Ne njega, ega. Dobro, sljedeći pacijent, Jovanović Čedomir Čeda. Čada. Čada. Čada sa YouTube-a. On je malo nazebao, primećujem, od kad je polugo išao po planini i pozirao za slikanje s onim zmajom na ramenu. I od tad šmrkuće, curi mu nos. A i vreme mu je da nešto uzme, zaista, vreme mu je da uzme nešto i tačka. Terapija za gospodina Jovanovića? Pa njemu prijeruju samo oni skuplji lekovi. Džipanol, Cipelarin, Čukanor. Čukanor, da. A redovno konzumira i Teretanol. I redovno koristi i Fidelin kalcijum, ali mora da pazi da ne pretera zbog moguće LDP-lepsije. Da vidimo šta kažete za Dinkić Mlađana. Dinkić Mlađan. On je stekao svojevrstan imunitet, jednu otpornost na promjene vlasti. Jako mu je jako opao cenzustivitet. Da. On će morati da proveri koliki mu je period polu raspada koalicionog potencijala. Jer on čim uđe negde, odmah se to na pola raspadne. Da. Tačno. Terapija? Nekoliko lekova koje on intenzivno koristio. Subvencin, kreditol, pozajmin, izmišljandon, preterandol, obećanol. Obećanol naročito u pakovanju od 1000 evra, ovih miligrama. I na kraju, ali ne i najmanje bitno, Vučić Aleksandar. Ima toga puno. Koliko imamo vremena? Vremena mi je isteklo. Ajmo da krenemo što pre. On ima mnogo simptoma, koje čega, zaista. Tu je prisutan je šaputitis, patetitis, obećitis. Onda Highlander sindrom, kod njega izražen vrlo. There can be only one, može ostati samo jedan na kraju. Pa stalno ima šejkijavicu. A muči ga i uređivačka groznica, koja se manifestuje potrebom da se uređuju dva ili više tabloida dnevno, posle jela, pa je tu onda čuvena ruzmarinska omerta, zakon ženitbenog ćutanja, u narodu poznata kao gluva svadba ili glamočko nemo venčanje. Terapiju koju preporučujete? Terapija, prijala bi mu neka hidroterapija, Beograd na vodi ili prevođenje žednih preko Beograda na vodi. A dobro, trenutno kombinuje sva moguća sredstva. Feketićin, Etihadol, Emiratol, Mitingarin, Drekamin, Lomokvakin, Arogantal, Optužosten i slična sredstva. Pošto obilato koristi Eumicin, redovno mu uzimaju brisel iz grla, nosa i koje čega drugog. I na kraju, doktore, recite nam šta prepisujete, odnosno savjetujete srpskom biraču, neka preporuka u maniru Nade Macure, recimo. Pa šta reći, vežbajte kao glasači, jeli, vežbajte memoriju, poredite ko je šta pričao i radio, a šta sad priča i radi, obratite pažnju na ishranu, ne gutajte baš sve što vam se servira, jel? I pripremite se za seks, koga će u narednom periodu biti u izobilju, jedino što vi u tom seksu nećete uživati, nego opet samo oni koji se budu popeli na vas. Na vlast. Doktore, hvala najlepše na ovoj stručnoj medicinskoj analizi. Dame i gospodo, gledajte one stvari uživo u domu sindikata 21. marta, a do tada ćemo svakako već svi znati koji nam je. Mićko Ljubičić, dame i gospodo! Vreme je za naš stalni segment, mnogima omiljen, naravno popularni, nemojte da plačete, gospođo! I da imamo snagu da
savladamo svaku prepreku. Naš put je drugačiji. Njega su ljudi shvatili kad su ga izgubili. Danas bi Srbija sve dala da može da ga vrati, ali mi smo... Puno sreće. Nemojte da plaćete, gospodin. Gospodin. Puno sreće. Nemojte, svima nama treba sreća. Svima nama treba sreća i treba nam snaga da radimo. Čedomir Jovanović shvatio je da je vreme da krene po mestima širom Srbije i da teši birače nakon što ih prethodno rasplače pričom o Đinđiću. Svega 11 godina prošlo je od njegovog odlaska i Đinđić je i dalje sasvim legitiman predizborni kec iz rukava. Jovanović je međutim svestan da mu je pozivanje na Đinđića i udaranje na emociju birača već pomalo izanđela priča, te odlučuje da u kampanju unese i novitete. On je dobar deo svoje kampanje posvetio kritici onoga koji ima najveću moć u zemlji i koji preti da preuzme apsolutnu vlast. Nemojte da plačete, gospođo, ali reč je o Borisu Tadiću. Je li vam poznato da je Boris Tadić naplatio 600.000 ratne dnevnice? Pa ne znam, mislim da to nije tačno. Ipak, pa ja ga kritikujem zbog toga što je on potrošio divnu energiju ovog naroda. Pa uvek mu je teško, uvek zavrne rukave, baca kosku tamo jedan drugom, uvek nešto kod ima one olovne čizme na nogama. I na kraju, eto, jeste kao vitez, koja. Pa Tadić bi silikone stavio ako je to način da bude negde na televiziji. Ja jedino tako mogu to da komentariš. Sukob između Jovanovića i čoveka sa zavrnutim rukavima, olovnim čizmama i silikonama koji baca kosku, popularnog viteza koje, nije jedini sukob ovdašnjih političkih giganata. Na ovom grafikonu jasno ćemo predstaviti da Čedomir Jovanović, sem Tadića, direktno napada i Ivicu Dačića. Dačić naravno ne ostaje dužan Jovanoviću, ali napada i Tadića i Đilasa. Tadić, zanimljivo, gotovo podjednaku pažnju posvećuje i dojučerašnjem stranačkom kolegi Đilasu i doprekjučerašnjem stranačkom drugu Čedomiru Jovanoviću. U ovakvoj konstelaciji Đilas je u očiglednoj defanzivi jer se, kako se vidimo, brani od sve trojice i tek povremeno preuzima blagu ofanzivu ka jednom, ka drugom i ka trećem. Šta vidimo na ovom grafikonu? Pa ovde u sredini ćemo napraviti muzičku svetlosnu fontanu. Otvorit ćemo naravno vikendom za šetače i tako rasteretiti Koštunicu koji je skroz ovde, skoro van grafikona. Birači će ići ispod zemlje, a mi ćemo sada ići na reklame. Koji je pre nekoliko dana potpisan u Patrijaršiji između Srpske pravoslavne crkve, vlade Srbije u tehničkom mandatu i privremenog organa grada Beograda, predviđeno je da posmrtni ostaci Nikole Tesle budu premeštene iz Teslinog muzeja u portu hrama Svetog Save. Srpska pravoslavna crkva ističe da muzej nije groblje i da Tesla treba da počiva tamo gde počivaju posmrtni ostaci Svetog Save i Karađorđa na platou hrama Svetog Save. Glavni argument je taj što svako ljudsko biće zaslužuje sahranu dostojnu čoveka, pa i Nikola Tesla. Konačno da se neko dozove pameti i uradi nešto što je odavno trebalo uraditi. Ako svoje velike naučnike sahranjujemo u muzejima, hoćemo li sutra glumce sahranjivati u pozorištima, pisce u bibliotekama? Političare na biciklističkim stazama. Nikola Tesla mnogo će više doneti Srbiji u porti hrama nego u muzeju. Time bi se okončale i priče da je Tesla navodno bio najveći Hrvat svih vremena, iako se zna da je on bio Srbin, pravoslavne vere. Dakle, to bi bio krunski dokaz da Tesla nije bio Hrvat, jer kogod da je pokušao da sahrani Hrvata u porti hrama Svetog Save, zna da je to gotovo nemoguće. Verujte, probao sam. Reportažu koju ćete sada videti nazvali smo Gde god nađeš zgodno mesto, tu Teslu sahrani. Ispred muzeja Nikole Tesle pozdravljamo se sa Goranom Skrobonjom, u čijem se spisateljskom opusu, između ostalih, nalaze i romani Čovek koji je ubio Teslu i Sva Teslina deca. Dakle, čovek koji voli da izmišlja o Tesli. Idealan za ovaj prilog.
60 godina je Teslina urma u ovom muzeju. Mislite li da je došlo vreme da se konačno da nekom drugom? Meni sad pada na pamet zamisao da bismo možda mogli da selimo Teslinu urmu iz mesta u mesto po Srbiji i da je izlažemo na onim mestima gde inače nema puno ljudi, ne znam, domovima kulture, bibliotekama, drugim muzejima. Zar nije logično da makar zbog popularizacije Tesle premestimo Teslu iz muzeja u hram Svetog Save? Ajde da se ne lažemo. Koliko ljudi godišnje poseti muzej, a koliko poseti hram? Meni to nije logično zato što kad smo zapravo videli gde to treba da stoji, ispostavilo se da je po sredi Poljanče, ono ispred ulaza u Narodnu biblioteku Srbije i svakako tamo bi ga video veliki broj studenta koji čekaju da uđu na red da spremaju ispite, ali isto tako bi Teslina urma bila izložena velikoj opasnosti da je recimo zvekne neka šutnuta lopta ili bačeni frizbi. Zvaničnici bi verovatno rekli da bismo mogli da je obezbedimo specijalcima ili tako nekim sredstvima, ili ako nema takvih para, da se podigne jedna visoka ograda pod visokim naponom, što bi baš bilo prikladno, jel? Ako ipak dođe do preseljenja Tesle, da li mislite da bi muzej mogao da dođe do urme nekog drugog velikog naučnika i na taj način popuni ovo upražnjeno mesto? To bi trebalo pitati uvoznike urmi. Ja ne znam da li oni u svojoj ponudi imaju urme velikih naučnika, ali u svakom slučaju mislim da bi se muzej snašao jer Kalenića guvno je blizu. I na kraju, koliko je po vašem mišljenju Nikoli Tesli danas uopšte bitno gde se u ovom trenutku nalazi? Mislim da mu je vrlo bitno jer Krunska ipak jeste Krunska. S obzirom da je Siniša Mali umeđu vremenu izjavio da će se o premeštanju Tesle raspravljati tek posle izbora, shvatam to kao očigledne znake kolebanja i odlučujem da uzmem stvari, to jest urmu, u svoje ruke. Postoji samo jedno mesto gde će urma biti bezbedna. Hvala, hvala gospodinu Skrobonji, čoveku koji je ubio Teslu i koji mu je napravio svu decu. Ali sada kada je i čuvena Teslina urma ovde u našem studiju, zapitajmo se na trenutak kako bi bilo Teslino mišljenje o svemu ovome. Da je ovo prilično jasna poruka. Vi to sada ne možete videti, ali naša kurirska služba vraća Teslinu urmu na svoje mesto i zadovoljstvo mi je da sada predstavim našeg večerašnjeg gosta. Njegov novi roman Urednik je odnedavno u svim knjižarama, naš stari drugar Marko Vidojković. Evo tu. Marko, ćao. Izgledaš bolje nego ikad, ali prava šteta što to niko neće videti. Ćao, Kesić. Ćao. A, evo i svetlo se polako vraća. Marko Vidojković, dame i gospodo! Promocija tvog novog romana Urednik je u utorak, a kako čujem, roman se veoma dobro prodaje. Da li je to tačno? Pa za srpske uslove, da. Kalova, imali smo za 9 dana je izašlo drugo izdanje, za 15 dana sam ušao u top 5 na Laguninoj listi, tako da ono kao, živim san. Jedino što su knjige jeftine i te cifre nisu baš toliko velike i još uvijek ono, moram se snalazim kako da se održavam u ovolikoj debljeni. Dobro, ali bitno je da ljudi zaista i dalje rado čitaju tvoje romane, pa pitanje koje se samo nameće je zašto? Zato što od početka pa do kraja znaju da ću da namažem govnima nekoga koga sam poznavao. Ovde su to bile moje bivše kolege, pa čak i strane kolege koje sam upoznao na konferenciji Maksima u Las Vegasu 2006. Zašto se folirati? Pravio sam roman po sopstvenim događajima za razliku od nekih prošlih knjiga. Ok, dakle, čitamo o Markovom boravku u Las Vegasu na konvenciji časopisa Big Boy i radujemo se njegovim brojnim, hajde kažemo, kokainsko-alkoholno-erotskim dogodovštinama. Da li je to sastavni deo posla jednog urednika?
to je sastavni deo moje ličnosti, znaš. Ja volim da, da malo radim, puno zarađujem i onda sve to potrošim na gudru. I posle toga šalim se naravno, kad sam ja nikad. Posle toga napišem knjigu pa se čitateljke javljaju preko interneta, prema tome dobijem i taj segment po ceni kabelskog operatera ili čak sad imam internet i u džepu, tako da sam sve zaokružio. Nakon tog iskustva uređivanja časopisa za muškarce, šta je po tvom mišljenju ono na šta srpski muškarac najbolje reaguje? O čemu najviše voli da čita? Šta ga najviše zanima, a da nije Zorana Mihajlović? Prvo, časopis za muškarce su propali, da se razumemo. To je dokaz šta najviše muškarci vole u časopisima za muškarce. Najviše vole gole žene, pošto to može da se nađe na internetu vrlo lako. Kada je došla svetska ekonomska kriza, muškarci su shvatili da također na internetu mogu vrlo lako da dođu i do najnovijeg modela bilo kojih patika, bilo kojih kola, manje više bilo čega, znaš, to ipak ne, to su dva klika i to je to, a ovo je ipak ogromnih u ovom trenutku 200 dinara koje bi neko morao da plati za časopis. Tako da sam ja od 2005. kad sam tim poslom počeo se bavim do 2012. prošao od zlatnog do, od zlata do blata srpskih časopisa za muškarca. Šta bi danas preporučio srpskom muškarcu da čita? Ima li uopšte srpski muškarac danas mogućnost izbora? Statut Srpske napredne stranke. Pa ali ima gole slike? Što to je gole? Ako ima, čije? Dovoljno je. Marko, već godinama važiš za, uz naravno Vladu Georgijeva i Andriju Miloševića, jednog od najpoželjnijih neženja. U čemu je tajna tvog šarma i čime osvajaš sva ta silna ženska srca? U tome što mi roditelji nisu stavili protezu na zube kad sam bio mali. Šali se. I on taj šarmantan osmešan. Ovo je naša posljednja emisija pred izbore 16. marta. Treba si kažeš posljednja emisija. Pa uvek postoji ta opasnost, da. Imaš li na kraju neku poruku glasačima? Pada mi na pamet da ne bi bilo loše da izađem i da glasam za radikale. To je moja poruka. Biračima. I Kosovo i Rusija. Ne bi što. Dame i gospodo, Marko Vidojković, hvala ti. Bilo je ovo sve za večeras. Ako nam se nadate i sledeće nedelje, ne nadajte se. Pratite 16. marta noć izbora na B92, a mi se vidimo tačno za 14 dana. Naravno, svima koji danas slave, želimo srećnu slavu. Ajde i njega da vidimo konačno. Vidimo se.